samo što je ono reći, molim te, ako ona na vezi. Nije, gledateljka nije. A nema vezi ako je... Tako da, ne mogu tu da se miješam, oni najbolje znaju šta je bilo. Ja sam rekao, moj tamo njihove veze da je bila skalamerija, a pod to skalamerija se može prozumijati sve. Tako vi to možete da gledate svog Google-a. Znam da to je bila obična skalamerija, tako da više mi je glava boli kad to mora da komentaršim. Ja sam to prvo, mam rekao, na što to liči i izgleda da je to još gore nego što sam ja to ušte zamišljao. Tako da ušte to još ne interesuje. Cveto, pamtimo da si imala brojne, pa ajde možda ne brojne, ali te neke svađe i okršaje koje si imala sa Majom Marinković bili su baš žestoki i žustri. Kako sada gledaš na taj period i generalno koliko ti se i da li se slika Maje Marinković u tvojoj glavi promenila? Pa na Maju gledam, ja sam i tada gledala isto na Maju kao jednog... Pa da kažem, ona je druga, ne baš druga, ali je... Ali si rekla da svojim izgledom ode utisak prostitutke. Pa dobro. To je da kao prostitutka. Ja sam postavio pitanje. On je postavio pitanje, ja sam nju nabrojala i da, ja i dalje stojim pri tome jer ona nije se fizički promenila. Ona bomba izgleda, baš sam komentarisala... A čekaj, hoćeš da kažeš da ti dalje izgleda kao prostitutka? Da, hoću da kažem da izgleda super. Ne kažem da izgleda kao prostitutka. Ja sam te rekao, nabroj tri osobe koje ovde izgleda kao prostitutka. Da, i tad si nabrojala njom. Sada se ti drži svog stava. Ti se sad uopšte ne drži svog stava. Samo sekund, evo, ako nemoj mi stavljati reči u usta, govorim isto što sam govorila tada. Pa nije ništa. Isto mi izgleda, što ne osporavam da je dobra riba. Znači, baš sam komentarisala s mojim momkom kako je izgledala na onom... finalu. U haljini one zlatne, ona je sve bila top, ali da, meni isto da je isti utisak kao i tada. I, kako da kažem, mislim, jebi ga, ono... Tako izgleda i tako mi izgleda. Ali to, hoću da kažem, ja sam i tad mislila da je ona drugar, samo da nije baš... Da su i nisu sve bubice na broju i to je to, eto. Ja mislim da je ona malo ishitrena. Čini mi se da... Ali da, i dalje mislim da izgleda isto kao što je tad izgledala. Kako generalno komentarišeš njeno celokupno učešće u Zadruzi i sve što je radila ili nije radila? Ona se igra, ona se baš igra. Mislim da nju baš briga za sve unutra. Eto, to je moje mišljenje. I da ide i ruši šta stigne i to je to. I da ne gleda posledice. Mislim da je ova sezona da je ona sebi najbolje na svetu izgleda i da je ona rekla sebi ja ću raditi šta ja hoću i to je to i ne može niko ništa mi kaže. Tu nam je ponovo, čini mi se, gledateljka s kojom smo razgovarali malo čas pa da zaokružimo čitu ovu priču. Dobroveče, ste tu? Dobroveče, tu sam. E, super. Izvolite. A kao što sam rekla, Zorica je kanalila Anu u Zadruzi. Tu je Mića u pravu, a kanalili su je i prijatelji napolju. Koliko vidim, Šmizla, Kuma, Moka, svi su je kanalili. Tu je jedini prijatelj bila Tara, koliko vidim po komentarima, i Jaca Bulić. Jeste, su realno pričali. Jer Ana kad nešto iznese i ostane dorečena, novinari sutradan zovu kumu i kuma to nafiluje. U stvari promoviše žena sebe. A Ana je 1000 puta rekla da nije žrtva i nije glumila jadnicu, ali je Zorica kanalila i promovisala kao da je jadnica, kao da je ovo ona. Tu je Mića u pravu. Zato sam ja poludio zbog toga. Ti ne razumiješ šta ona priča. Jer Ana nije to radila. I nije... Ana prišla Zorici, nego je Zorica Anu privukla ka sebi. Bravo! Bravo! Ali se ne slažem, mnogo su je kanalili i unutra i napolju. Ima tu istine. Verovatno je puklo sve to, trpela je to nasilje i onda čoveku samo jednom dođe da iznese. Našla je priliku i javno, što je on nju javno ostavio, sad će ona i javno da iznese sve stvari. I ja se sa tim slažem sa vama. Da laže. Znači, verovatno je bilo nasilja, a verovatno je pegali su taj odnos preko tih pisama iz zatvora i, nažalost, manipulisao je njom. Jer Mića je jedini skočio kad je nju polio zvezdom pečenjem. Bravo, jedini ja. Jedino je Mića skočio. On ne vidi ništa kad smas, kao to ne vidi... A kako se onda ta dobra dela i dobri postupci tog zlog, lepog Miće ne vide, a vidi se kada on ukaže možda na neku kontradiktornost i kada zameri nešto Ani pa kaže aha, evo ti je napadaš, ti je mrziš i tako dalje. Zato što su svi bili protiv Ane i onda nekad i ona kaže ono što žele ovi da čuju. Ona je napadnu jer želi da se pomeri sa Zvezdanom i njoj već i dosad i onda kaže želim na kraju, recimo. Aha.
To ti jednostavno kad svi skoče na tebe i onda priznaš i ono što jeste i što nije. Ali mislim da je bolje da se priklonio lepo Mići, onda bi mogla da iznese sve to. Pošto ja sam... je Zorica zaista nije bila prijatelj. Videlo se da je kanalila i da je igrala na dve strane, i kod Zvezdane i kod nje. I evo, mislim, evo, Dana, definitivno ne zna prijatelja. Evo, samo jedna prijateljska. Evo, samo da kažem, evo, one su okej, okay, ništa, ne budu cijeli život prijatelji, to je njih izbor. Samo, Filip Car, kad je vređio, najstrašniji Ani Čučić. Najstrašniji. Zorica je čutala, nije progovorila riječ za dva sata vrijeđala. Nije rekla jedno slovo. I onda je poslije toga sjedla stanem napolju dva sata na zidiću. Ja sam rekao, jedno prijateljice. Alana nikad nije željela da mene Saša, Ani nije odgovaralo da ja budem njen prijatelj. Jer bi ja rekao zaista ono što mislim i ukazao na greške. To Ani nije odgovaralo jer je Zorica, pa evo samo priče, znači, istina je živa, da je Ana skinula bubicu i rekla Zorici, idi recimo da uđe ponovo u vezu s Anđelom, da ne bi bila Anđela žrtva. Šta to meni govori? Govori mi da je to igra, klasična igra i dogovaranje. Ja nisam lud. Onda isto Zorica priča, Zvezdan je njoj bez bubica, nemojte nikad dozvoliti da ona bude žrtva pored vas. Znači, to su sve njihove riječi. Ja nikad nisam nikome govorio. Ja sam samo želio... Zvezdan maltretirao u zadruzi psihički Anu jeste. To, znači, jeste definitivno. A svaki put sam ja Zvezdanu rekao za to svašta i skočio i ovaj, vuko ga napolje i molio ga i galamio i sve. To niko ne vidi. Oni nikada nisu rekli ništa. Kad ona ima, zato što nije, kad ima nije odgovaralo. Zorice Marković je odgovaralo da ja najstrašnije blati Manu, da budem da vređa Manu da bi Zorica poentirala. Ja budala nisam. Ja budala nisam. Ja nisam nikad rekao tamo Ani Čurđić jednu riječ, ni ovdje nikada. A rekao sam samo, ona je pričala tamo stvari koje se sada ne poklapaju, rada je stvari koje se ne poklapaju. Ovdje je Zorica najžena tovarila taj dan kad je Zorica govorila za Acinu, supu ili partnera, kako se zovite, bratina, ona sve razumije. Kad je ovdje Ana govorila, ona mene razumije, čak mi je poljubila kad sam izašli nekad da me razumije i da je na mojoj strani. I da ja je poručan da ne treba da se brine. Da se brine sekira i onda uđe posle petra dana sako mezu i onda mi će ludi, mi će budala i mi će mrzi nekoga. Ne, oni to rade pogrešne stvari. I Zorica od tada začepila, ne govori ništa, a Neca kaže... A sad kažu njih troje otvaraju kafanu. Bravo, neka. Živi i zdravnik, živi 11 godina. Znači, ponavljam, ja podržavam odnose i vezu Ane i Ace. Javno podržavam. Ako je to iskreno vezu, nikad nije problem. Ja mislim da oni nisu bili u vezi pre zadruge, nego da je on bio podrška i da su se, kad su izvrli zadruge, on je bio uz nju i da su se... A da vas pitam, da li verujete Aci Buliću koji kaže, opet sad govori priču koja se kosi s Aninom pričom iz studija. Da li verujete Aci Buliću koji kaže ja sam sa tom ženom sa kojom sam bio 7 godina raskinuo pre Aninog ulaska u zadrugu, ali eto nisam o tome hteo da pričam tokom trajanja zadruge, nego mi je bilo lakše da kada me god novinari pitaju pa da li imate ženu, da li ste vi u vezi, ja sam rekao da ih ne bi povezivali. Verovatno je smatrao ako kaže da nema devojku da će ih novinari povezivati i verovatno je razmišljao čovek o njoj svoje vreme. Ja tako smatram, pošto vidi se da čovjek išao i po emisijama i maksimalno je podržavao, a svi ostali kuma je kanalila, definitivno. Znači, promovisala je sebe i pričala je neistine, sve uveličavala puta 50, da bi gostovala po emisijama. Jer Ana ostane nedorečena, sutra dan pozovu novinari kumu i onda to ona nasiluje i napriča gluposti. Pritom, mislim da je i Moka sa svojom onom devojkom preokrenuo Zvezdanu majku protiv Ane, što me sve to pratilo. I ono pismo, kad je poslao, mislim da je to sve... On diktirao pismo da je Ana zla, da je ona ovako, da je onako, to je pogodilo, pošto ona ipak tu ženu čuvala. Da, to smo videli, ja sam bio tu, čitao sam da pismo. Čuvala, a sad odjednom nije čuvala, mislim. Jel mogu samo da te pitam nešto, da mi odgovori sam ovako, mogu da pitam. Da ti misli zaista da neko može da uče na nekoga ako neće to da uradi? Jel misli zaista da može? Ali treba da bude prezahvalno. Uticanje je samo dolivanje vode, vjerujem. Znači, ne može niko, ako ima ja mišljenje o Darku loše, ne može me na to pak tu bijeti da pravi mišljenje. Ako ima dobro, isto tako. Oni su tamo mijenili mišljenje kako njima odgovara. I ponaša se kako njima odgovara. Znači, ja ponavljam ti, ne može li, ako ti kažeš, skini bubicu i skineš bubicu i kažeš, ja tebi sada kažem, reci to i tom i tom, to je klasična igra, tu više nema istine nikakve, to je sve laž.
Znači, skini bubicu i kaži, idi mu reci da uđe u Zvezdu, da je ona bila žrtva. To je automatski računanje... A kako komentarišete kad je Zvezda rekao, ali misli na one koje imaš napolju? Ma tu je bilo svašta, ništa sporno. To je bilo na krevetu. Ništa sporno. Znači, to je bilo na polju. Ja sam rekao Zvezdani Jan Anđel milio puta, nemojte Anu Čučić vrijeđati, nemojte god ništa, pusti ženu na miru, ne ti kaže što će, šta te briga, ti čist. Ali džaba, to je on i zato je tu gdje i zato je to uradio. I on je Anđel, to je njihov izbor. Oni su to birali sad imamo svađu, ja ne. Ja sam govorio, nemojte se svađati. A ovi su ostali huškali i govorili kako su oni, pazi, pa je bila priča kako treba da se pomire, pa malte ne kako treba da žive zajedno, pa kako treba da budu top. Ja sam rekao, ne može neko ko je bio u Emetoj vezi 15 godina izvršio prema da bude s nekim drug. Te seljačke fore ne prolaze nigde na svijetu. Treba da prođe vremena koliko će za ispravlja. Oni imali prevaru u novembru. I prije toga je bili zajedno 15 godina, onda su javno sve top, kao sve super, kao ništa nije bilo. E to su stvari koje su njima nuđene, a to njima nametano bilo sa strane. Zvezdan kada je prevario Anu, trebao da stane iz Anđele 100% i da bude samo sa njom. Ana kada je uradila to što je uradila Anđela, loša stvar, treba da bude Zvezdanom do kraja. A ne cincili, mincilovo ono, ja sam pokušao da im usmjeri kako treba, nisam slušali, tako je bilo. Ani sam isto govorio sve kao da mi je sestra, pričao sam je gdje greši, rekao sam joj, nisi žrtva, nisi to, rekao sam to misliš? Ne, ona je radila što joj kaže Zorica. A znaš što? Zato što misle da je to odgovara. To je cijela priča. Po meni Anđela nije normalna. Ona je šizofreničarka definitivno. Kad krene da mlati onim rukama i ono sve, znači katastrofa. To ja ne znam da kažem. To ja mogu da kažem da je nagla djevojka, da je malo prema sebi nerealna, da je neke stvari radila koje... Vi ste nalazili opravdanje za nju kako joj poginuo mlad brat, pa zbog toga... Nemojte to, molim. A dobro, dobro, a kako niste našli onda razumijevanje za Anju Čučić koje je dete umrlo? Kako nikad niste rekli i možda i Ana ima? Ne, ja sam se, mene su vezali kao njenog prijatelja, onda sam ja pokušavao da im odgovorim zašto ja na nju kao prijatelj učinio na taj način. Ja u to sam izgovorio. A normalna je stvar da mi je svakoga žao kad to doživim. On je opravdanje, a i meni je otac umrlo na rukama. Ja to tamo nisam ušte spominjao. Nikada. To nisam htio spominjati. Meni je to Anđela prva rekla... Vi smo spominjali, kao doživjela je tu nesreću, pa ovo ono... Pa i meni je otac umrlo na rukama, imamo 14 godina. Ne, razumijem, ne. Pa nikad nismo to koristili. Nije to, ona to... Nisam ja rekao Zvezdan, to ona njemu rekla, a ne ja. Ok, hvala vam. Ona je to meni rekla... Hvala vam, idemo na reklamu. Ona je to meni rekla u svijetu...